Zdravo svima, dobrodošli na kanal Svet akustike, ja sam Uroš i u ovom videu lekcija za jednu lepu pesmu, staru kafansku pesmu, po želji jednog mog pratioca i gledalca ovog kanala. Pesma Zorice, Zoro moje, stara kafanska pesma, vrati u život Topalko, koji je pevao u Zvezdama Granda, sad je poznati pevač, on je tu pesmu interpretirao više puta i snimio je čak. Ali je stara pesma, dakle, nije teška ni za sviranje, ni za pevanje, za spevanje relativno, za sviranje nije nešto, znači nema mnogo komplikovanu harmoniju, dakle, iz E-mola je ja pevam. Mislim da će većini muških vokala da odgovara. Što se tiče ritma, ona ima u refrenu dvojku. A u strofama neki slobodan stil. Ja volim razlaganje tu najviše. Kad se setim Zoro tebe, znači E mol. Pa možete da ukrasite kada otpevate taj deo. Kad se setim Zoro tebe. Znači. Kad se setim Zoro tebe. Znači prebiranje po žicama trzalicu, možete tako. Znači. Setim Zoro tebe. Može i bez tog dela, ali dobro da se ukrasi. Pa onda opet E mol. Meni moje srce zebe. Pa možete. Mnogo je prosto, znači. Meni moje srce zebe. Dakle, ovako. Kad se setim Zoro tebe, meni moje srce zebe. Opet E mol. Pa me tuga, pa je sedam, obuzima A mol. Aha. Ovde ili ovde. Ti si Zoro najmilija, E mol. Pa opet H. Ili. Pa onda opet. Kad se setim Zoro tebe, E mol, meni moje srce zebe, pa me tuga E sedam obuzima, pa može, isto neki ukras obuzima, A mol, pa onda, kaži prstom, znači samo od prvog do trećeg polja. Pa H7, ti si Zoro, H7, dakle, možete ovako i ovako. Najmilija E mol. Onda H kao prelaz i onda krećete refren dvojka. E mol. Zorice, Zoro moja. H7. Očara me ljubav tvoja. E mol. Zorice, Zoro moja. A mol. H. Očara me ljubav tvoja. Pa ha, kao prelaz, opet E mol. Zoro moja, H7, ili običan H. Očara me, ljubav tvoja, E mol. Zorice, pa E7, Zoro moja, A mol. Ha, očara, meni treba ljubav tvoja, E mol ponovo. Znači, mnogo jednostavna za sviranje. I možete bez ovih ukrasa koje sam ja tu izvodio. Također, kada svirate H, imate tu više verzije, ako hoćete baš onaj kafanski stil sviranja, ono, akustični, dakle, imate E mol, pa onda kod H. Možete sve vreme ono monotono H da svirate. Zorice, Zoro moja, sve vreme, očara me ljubav tvoja, popet E mol. A možete i Zorice, Zoro moja. Znači imate i tu foru, dakle ufatite H, pa H7, pa onda možete ovako. Znači ovaj H7 bi bio ovako. Znači H, H7, možete i ovako, možete i ovako. Znači kao H dur kad biste uhvatili, samo oslobodite ovu treću žicu.
G-žicu, to onda H7, a možete i ovako. Znači, kaži prstom četvrto polje, pritisnite prve četiri žice i onda ovim domalim prstom peto polje, prva žica. Znači... I onda možete H7 ovde, što svi znamo, to učimo prvo te akorde. I onda pesma izgleda malo bolje, malo date ukras. Dakle, zorice, zoro moja, meni treba ljubav tvoja. Zorice, zoro moja, pa onda opet, očara me ljubav tvoja. Znači možete tako, ali možete i bez toga, znači ovo možda kad malo uznapredujete možda da unesete ove ukrase, možda da se ova pesma odsvira, peva i bez ukrasa, što nije to, nije neophodno. Dakle, to bi bilo to, nadam se da je bilo jasno, ukoliko ima nekih pitanja ipak, slobodno pišite u komentarima, pa se vidimo uskoro s nekim novim videom. Ćao svima!